danas je malo lošije vreme, pa smo umesto za odlazak na plažu vratili malo na ovo šetalište uz obalu koje vodi do Babinog Kuka. A tu je prilično simpatično. Idemo dalje. Gore, baš uzbrkan. Stvarno? E, tako, tu. Veoma je prijatno. Dole može da se siđe. I tako. Jeste videli? Evo vidiš kuće. Pa toplo je more, super, stvarno, ja bi se ladno mogu kupati. Ali, šta ću sam? Jutarnje zahlađenje je samo trenutno. Već sada postaje toplo, nebo se razvedrava i sigurno će biti pa, da kažem, pakleno posle podne. Tako i najavljuju, tako da nisam ja to lupio bez veze. Evo ovde se može stići. Malo ćemo da, samo malo siđemo. Da vidimo tu lepotu. Uja! Evo kako izgleda Dubrovačko more. Pri Lapatskoj uvali. Ovde je mnogo dobro među ovim stenama. Mnogo dobro, samo da ne padnem i slovim nogu ko što bi... Nemoj, molim te, pasti te odvore. Ovde je baš mnogo, mnogo dobro. Ovde bi mogli da se kupamo i sunčamo, Lidija. Ovde prostreš peškir i kuliraš. Ne moram ni da ulazim u vodu. Meni je ovo šuštanje dovoljno. Ko da se kupam? Pa mogli bi. Super je. Evo, ovo je pravi raj.